Hoću da jedem nešto. Šta je to? To je Tun Sahur sa svojom palicom. Nemoj da me udaraš. On je sve pojeo. Šta ja da radim? Možda ovdje ima nešto? O ne! To je ajkula! U pomoć! Gde da nađem hranu? Neka šerpa. Unutra sigurno ima nešto ukusno. Krokodilo bombardiro! Skloni se! Tako sam gladna. Hoću da jedem. Sestro, šta se desilo? Pošto ste svi ovdje, hajmo u kulinarski izazov. Dobrodošli. Dakle, prvo želim tortu. Eto je. Hajde, spremite mi ukusnu tortu. Čekam. U redu, draga. Šta je ovo? Neki krug. Hajde da ga zavrtimo. Shvatam, šta ispadne, takvu tortu moramo da pravimo. Zanimljivo. Cool. To nije teško za mene. Dakle, treba mi Nutella. Sipat ću svu Nutellu na koru, tako je. Kako lepo curi. A sada sastavljam tortu. Uspelo je. Uzimam još malo Nutelle i sipam je preko. Tortu treba potpuno prekriti čokoladom. Čokolade nikad nije dovoljno, tako da sigurno neću preterati. Prelepo. Pogledajte. Nije loše. I još imam sjajne oči. Bako, nemoj da se plašiš. Sad ću napraviti torti lice. Oči, obrve, usne. I još par detalja. Ostalo je staviti poklopac i gotovo. I ja sam završio. Moja torta je prelepa. Kako lepo. Šta ja da radim? Treba razmisliti. Ideja. Pogledajte, imam brojeve 6 i 7. Napunit ću ih testom. Tako je, još malo. Gotovo. Sada treba malo sačekati. Kako lepo miriše. Moje kore su gotove. Sad ih treba preliti čokoladom. Da, tako je. Zatim treba sve posuti kakao prahom. Divno. Imat ću jako čokoladnu tortu. Pogledajte kako se lepo kakao spaja sa čokoladom. Ispala je prelepa šara, sad ću dodati oči i usta. Ispalo je slatko. Bako, ti si super. Ja treba da stavim lutku espresso na signora u tortu. Eto je. Baš je lepa. Preko ću staviti providan kalup. I sipati čokoladni sirup u kalup. Da, sipat ću što više. Treba napuniti kalup do pola. Odlično. To je to. Sada možemo poslužiti Miju. Svaka čast, unuko. Prijatno. Wow, da li ste sve ovo napravili za mene? Okej, probat ću prvo ovu tortu. Dakle, podižem kalup. Wow, kako sirup prelepo curi po torti. Sjajno. Jedva čekam da probam pače. Miris je divan. Kakav je ukus? Wow, to je prelepo. Okej, idemo dalje. Šta je to? Ovaj čajnik izgleda tako čokoladno. Da, prelep je. Kakva je sama torta? Jedva čekam da probam. Kore su čokoladne i fil također. Da, to je lepo. Okej, ostala je posljednja torta. Torta 67. Uzet ću jedan komadić. Izvini, ali moram da te probam.
Wow, i ova torta je lepa. Dakle, ko će pobediti? Odlučeno, Jennifer! Da, pobeda je moja, to! A već završavam crtež. Gotovo, ovog puta želim sladoled. Jel može? Super, hajde da saznamo u kojem obliku će svako napraviti sladoled. Dakle, šta će ispasti? O, super, hajde da počnemo. Dakle, treba mi kokos. Sečem. Jao, nož se savio. Kokos je netaknut. Dobro, probat ću da ga razbijem. Kija, hajde. Okej, koristit ću sve moguće alate. O ne, ništa ne pomaže. Kokos nema ni jednu pukotinu. Kako da ga pobedim? Šta da radim? Ja znam, Mila, daj mi svoj kokos. Sad će biti jedan specijalan udarac bake. Gotovo. Uzmi, draga. O, bako, uspela si. Hvala. Okej, uzimam sladoled. Tako je lijep. I stavljam par kuglica direktno u kokos. O, da, divno. Zatim ću sve ukrasiti. Dodajem oči, nos i uši. I šapice. O, preslatko. Draga, svaka čast. Dakle, meni treba čokolada. Ne, to je za tvoju sestru. Lomim sve u činiju i topim čokoladu. Dok se čokolada topi, treba stalno mešati sve kašikom. Tako je. Kada čokolada postane tečna, treba je sipati u čašu. I rasporedit ću čokoladu po čaši. Tako je. Sada unutra sipam šlag i ubacujem štapić. A još sam napravila poklopac od čokolade. Eto, sada vadim svoj sladoled i dodajem detalje. Cappuccino assassino je spreman. A Jennifer, kako ti se sviđa? O, bako, ti si napravila veoma cool sladoled. Šta je smislio šef? Ja sam napravio sladoled u naranđi. Tako je dobar. Mija će biti oduševljena. Hajde da sve brže pokažemo mi. Prijatno. Wow, napravili ste divne sladolede, ali ja želim da počnem sa ovim slatkim u kokosu. Sad ću ga probati. O, izgleda tako ukusno. Da. Okej, šta dalje? O, kakvi jaki momci. Okej, sad ću probati sladoled od pomoranđe. Da, to je lepo. A sad je red na sladoled u obliku cappuccino assassina. Ups, pao je, ali nema veze, probat ću. O, to je prelepo. Nisam očekivala. A baka je pobedila 100%. O, da, moja prva pobjeda. Tako sam srećna. Šefe, nemojte biti tužni. Znam, napravite mi pastu. Baš sam gladna. Hoću nešto hranljivo. Ja okrećem. Kako zanimljivo. Šta će biti? Dakle da počnem. Tačno. Trebaju mi špagete. Bako, ja sam prvi uzeo. A ne, ja sam ih prva uzela. Vrati, šefe. Vratite! Ne! Odlično, sada nemamo špageta. I sve zbog bake. Zašto su sve špagete kod vas? Zato što? Dakle, uzimam teglicu džema i sipam džem u špagete. Inače, to je moj domaći džem. Sama sam ga pravila. Mnogo je ukusan. Sada sve mešam. Eto, napravila sam špagete sa ukusom malina. Prebacila sam sve u šolju, a sad ću ukrasiti to šlagom. Ispada tako lepo. Odlično.
I ukrasit ću sve malinama. A divno. I stavit ću par jagodica. I još malo. A da, voće je mnogo zdravo. O, šta to tako miriše? O ne, Jennifer, gori ti pasta. To je sve zbog tvog telefona. Šta? Kakav užas! O, ne! Moja pasta je sva u peni. Užas! Šta da smislim? O, znam. Da, imala sam nešto u svom rancu. Sad ću pogledati. Evo, da, to su nudle. Savršeno. Sad ću ih brzo skuvati. To nije teško. Otvaram. Prelivam vrelom vodom. I mešam. Par sekundi i moje nudle su gotove. Dodajem bombone, čokoladu i prelivam sve karamelom. To je to, sve spremno. Bako, mogu li sad dobiti svoj telefon? Odlično. A dobro, dobro. Jennifer, svaka čast. Ajkula, šefe, uplašili ste me. To je bilo smešno. Dakle, ovo će biti moj novi tanjir. Prebacujem unutra nudle, one su plave, a zatim dodajem morske plodove. Gotovo. Mija, probaj! Prijatno. Wow, kako sve lepo izgleda. Odakle da počnem? Okej, probat ću prvo ove nudle sa slatkišima. Pa, onako, previše jednostavno. A šta je ovde? Sad ću da probam. Je li to hobotnica? Kakav užas! Ne želim više. Hoću da probam ovu slatku roze pastu. Izgleda divno. A ukus je još bolji. Oduševljena sam. Bako, ti si pobedila. Čestitam, najbolja si. Hvala ti, unuko. Baš mi je drago. Ako vam se dopao naš izazov, stavite like i zapratite naš kanal. To nam mnogo znači. Vidimo se uskoro. Ćao, čao društvo!